Dobar dan, moji prijatelji i kreativci. I ovaj dan je tmurno. Tmurno vreme kao i tad. Pa i ovako vreme ima svoju lepotu. Pa tek plesati po kiši i to na mojih godina. To je divota. Taj dan govorili smo da malo izađemo na kaficu i slatkiše. Kad su u pitanje slatkiše, ništa ne bi me sprečilo. Nikakva blokada. Idemo, odluka je pala. Bili smo ja, moj suprug i dvoje naših kumova. Sve je bilo prelepo. Pričali smo, pričali oni, pričali mi. Smijali se do suza. Pozitivni kao i uvek. Kad smo se vraćali kući, zaustavili smo se na 15 minuta da proverimo auto. Osoba koja se obratila mom suprugu nisam ni poznavala ni on mene. Al mu je prebacio nešto u vezi meni i njegove familije. Familije od mog supruga. Nisam čula šta je to bilo, ali sam uzvratila osmehom. Osmeh delim svakome. Osmeh za mene je sreća. Svako koga sretne dobije od mene osmeh. To je moj pozitivni osmeh. Kad je ušao moj suprug u auto, mi je rekao da je bila priča šta se desilo pre neko vreme i šta su pričali neke osobe o nama. Bilo je gušve i nije hteo da mi ispriča šta se upravo desilo u tom momentu i da ispriča i njemu, da mu objasni šta je to bilo. Ja nisam ni bila kući i nisam znala za to sasvim točno. Samo znam da je moj muž odbio da izdržava još dvoje na 30 godina. Posao ima. Ako ima za nekog, ima i za svakog. Ali nemojte birati. Ako birate, onda naravno da nećete ni naći. Bog ima plan. Nekog isprobava da li je neko sposoban da radi bilo šta kad kaže da nema posao. A to je da ne može da radi kako će. E, dobar dan. Baš si se javio u pravo vreme. I da taj posao što mu se nađe, da neće da ga radi. U sezonu sve je ovdje puno. Ko će da nekog primi? To se traži još ranije. A svuda ranije piše tražim radnika, tražim radnika, tražim radnika. A kad ti treba posao, idi na vreme. Ne traži se posao u avgustu, a svako ima svoj izbor. Neko može da traži i u januaru, kad pada s neki ko nema niko tu sem nas staraca, koji jednom u mjesecu izađemo. Reč je bilo o tome šta je moj muž hteo pored priče da mu da do znanja da ne veruje nikome dok se ne čuju obe strane. Da se ne priča o meni koja sam bila svima kao majka. Zato ovo moje video zvaće se Ne veruj dok ne čuješ obe strane. Imate uvek
to na umu, to u mislima. Verujte samo ako čujete to od one osobe koji su bili prisutni za vreme rasprave, za vreme priče, za vreme neke zabave. Nije važno zašto i kako, ali samo ako su osobe ili prisutne. Nije važno ni da li su bilo dvoje, troje, petoro. Verujem da nisu svi takvi i da poštuju poštene, a ne one koje lažu da bi živjeli na tuđi grb. Posao uvek se nađe. Stvori se od ničega. Samo ga istinski od srca poželi. Potraži. Traži ga od srca. Voli ga od srca. Nek ti treba od srca. Veruj da uskoro ćeš raditi taj posao. Istupi u akciju. Potraži ga. Ukoliko sediš kući i samo slušaš muziku, ni naš poštar ne dolazi. Istina. Predaje pisma nekoj osobi koja dolazi u blizini, nije važno koja je ta osoba na kog naleti, i ta osoba rasporedi sva pisma po kućama. Zato kaže, ni poštar ne kuca na vrata. Ne mora da je naša, na sve ovde što smo. To je to. Ljubim vas, nemojte lagati, nemojte učiti deca da lažu. Ili kad su oni tu da spominjate laži, to su mali upijači. Svako dete nauči da laže ili od majke ili od oca. Srećno. Posle ima, pare ima. Nek ova afirmacija vam bude putokaz. Posle ima, pare ima. Posle ima, pare ima. Verujem u to. Verujte i vi. Doviđenja.